Pa rekao sam da se nisam čuo s njim i nisam ga niti zvao. Mislim da nije to moje strane ok. A mi je to korektno jer on je izbornik tamo vodio tu reprezentaciju, vodio je na svjetsko prvenstvo i znam koliko je principa, koliko je profesionalac i nije bio to meni govorio, ali ja želim pitati. Imam i svoje skaute koji će napraviti sve na pripremu i na taj način se spremiti. Tako da nisam ga zvao i nisam ga htio izuzetati situaciju koja nije. Nije zgodno, znam da ne bi bilo ni zgodno meni da rekao mene pitati Hrvatsku kako ide, ako nisam izbornik.